Ja ću vratiti Raska, razumeš? Samo ću ovo da rešim i ti ne možeš da me sprečiš. Šta radiš tu, Ljiga? Pusti, ako ti ja tako kažem, onda je pusti. Ovo je posekotina, armatura mi se zarila u ruku i ima jako puno krvi i jako je bolno. Snimala sam seriju Blok 27, scenu gde ulazimo u blok, kako ulazim kroz tu rupu i sa strane mi uđe ono u ruku i odere me ovako. U seriji se radi o mom liku Milici koja izgubi svog brata. Policija i roditelji neuspešno vode tu potragu, pa ona odluči da preuzme to u svoje ruke. Znamo se jedno 5 meseci jer smo imali probe pre i svi su ono genijalni, baš se onako smo se zavoleli, vodimo računa jedni od drugima. Baš je dobra atmosfera ovako.